Vanja, dobro jutro tebi, našim gledocima. Lepo si rekla, tmurno jutro u Pirotu, ali ne dajte, poštovani gledoci, da vam to pokvari raspoloženje. Već od večeras mnogo programa u oblasti kulture, ja verujem da će tu biti za svakog po nešto. Nema svečanog otvaranja, ali počinje Pirotsko kulturno leto i ovog jutra o tome i o programima Doma kulture razgovaramo sa direktorom Miškom Ćirićem. Gospodine Ćiriću, dobro jutro i hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa evo, u ovom jesenjem danu da krenemo sa Pirotskim letom. Doduše, što se ustanova kulture tiče, već smo krenuli, galerija već ima izložbu koja ulazi u okviru Pirotskog leta, pozorište imalo sinoć svoju predstavu, a mi smo naše sugrađane navikli da krajem juna, početkom avgusta, krećemo sa tim delom Pirotskog leta ovde na trgu, u koncertima folklornog ansambla Doma kulturi i ostalih sekcija. Kao što vidite, mi smo binu postavili, ali nažalost vreme je takvo da smo se definitivno odlučili da idemo unutra, znači večeras će koncert biti od 19.30 u sali Doma vojske, sve sekcije folklornog ansambla Doma kulture, znači od onih najmlađih do veterana. Pozivamo sve naše sugrađane koji vole folklor, neka dođu, neka pogledaju, ulaz je besplatan, ja verujem da će sala Doma vojske koja prima 600 i nešto mesta biti dovoljna za sve one koji bi ih želili da dođu. Naravno, nama je, kažem, više odgovaralo da budemo napolje, ali šta da se radi, šta je tu je, moramo da ispoštujemo ove vremenske prilike. Takođe, za sutra ostale sekcije Doma kulture, potpomognute plesnim klubom Kvik 010 i klubom Svon, će imati koncert. Takođe smo planirali od 19.30 u Dom vojske. Ako se slučajno vreme promeni, pošto najavljuju za subotu da će možda biti i toplije, možda se desi da idemo napolje, ali za sada, kako stvari stoje, jedan i drugi koncert u sali Doma vojske od 19.30 sati, tako da ne unosimo više zabunu kod onih ljudi koji žele da gledaju, jer ne vredi više da čekamo. Znači, 19.30, Dom vojske, i danas i sutra sve sekcije Doma kulture. Ne treba rizikovati, u pravu ste. Rekao sam, ne slučajno, za svakog po nešto. Znam već najave, 6. jul koncert grupe SARS, koja je trenutno jedna od najpopularnijih, a onda 28. jula bilo je neko pomeranje, Van Gogh ponovo upira. Tako je, ove godine smo se odlučili za te dve grupe, završena je ono sve što smo trebali da radimo kad su javne nabavke u pitanju, koncert grupe SARS, kao što smo najavili unapred, 6. jula, a zamolili su nas iz Van Goga, pošto imaju neke druge obaveze, da kažem, tamo krajem avgusta, kako smo bili planirali koncert, pa smo ga pomerili za 28. jul. Oba koncerta su u Omladinskom stadionu, cela ulaznica kao i do sada, zadnjih 10 godina, čini mi se da je 500 dinara, mislim da zaista nije skupo, a da su jedan i drugi koncert zaista zavređuju pažnju i verujem da će doći ne samo Piroćanci, nego ljudi iz okruga, iz Babušnice, Palankije, Dimitrovgrada, što da ne, verovatno po nekoj iz Bugarske, i verujem da će koncerti da će Omladinski stadion biti premali da primi sve one koji će doći na koncertu. Koncert će početi u 21 sat, kažem još jednom, cena ulaznica 500 dinara, pa pozivamo naše sugrađane neka dođu da uživaju malo u koncertima. Pre nego što pređemo na te programe Pirotskog leta, ne mogu da se ne osvrnem, u ponedeljak sjajan koncert u okviru koncertne sezone, a bioskop ne da nas je približio Evropskoj uniji nego Americi, neke premijere filmova su ovde bile u isto vreme kada u Njujorku, kada u američkim gradovima. Pa naravno, sad, pošto imamo taj 3D bioskop, zaista i kad smo ga uradili pre 2-3 godine, već kad je bilo, zaista smo dobili jedan od dva najkvalitetnije projektora u Srbiji, tako da zaista imamo tu mogućnost da u isto vreme kad su svetske premijere, da budu premijere i kod nas. Sad smo, evo, pre neki dan mi je stiglo dopis iz Uprave za javne nabavke, pošto smo mi imali problema oko toga da li treba raspisivati javne nabavke ili ne, i tu je moglo da dođe do nekih problema, da ne možemo da dobijemo te najkvalitetnije filmove ako se taj distributer ne javi. Sad smo to sredili, znači i nadalje će bioskop raditi kao i do sada. Svetska premijera, ne znam, kao što kažete, New York, London, Beograd, Pirot, znači to će biti i nadalje. S tim što ćemo imati sad u okviru Pirotskog leta, ćemo imati dve besplatne projekcije za naše sugrađane, dva 3D dečija filma, a bioskop neće raditi od 2. jula do 1. avgusta, a posle toga krećemo, naravno, normalno sa radom, kad je bioskop u pitanju.
Vi ste već najavili, bila je konferencija, ali eto da podsjetimo i ovog jutra program pirotskog leta, znam i mini sajam knjiga na trgu, naravno uvek je folklorni festival onako udarni početkom augusta. Pa naravno, što se Doma kulture tiče, sve ono što mi mislimo da je lepo na osnovu posete naših sugrađana unazad par godina, znači imat ćemo nekih 4 ili 5 dečije predstave ovde na trgu ispred Doma kulture, nadamo se naravno da će nas vreme proslužiti u te dane. Zaista puno dece dolaze na te predstave i zbog toga smo se ponovo odlučili. Mini letni sajam knjiga ovde ispred Doma vojske, da kažem tu negdje između Modne kuće i Doma vojske, 10 štandova, verovatno će naši sugrađani naći ono što ih interesuje kad su knjige u pitanju. Naravno, Međunarodni folklorni festival je jedna od najznačajnijih manifestacija kulturnih u drugom delu godine. Ove godine ćemo imati ansambla iz Kostarike, Kolumbije, Ukrajine, Makedonije, Rusije i naravno ansambla Doma kulture. Cena ulaznice će biti 50 dinara kao i do sada. Verujem da će ta 4 dana od 7. do 10. avgusta biti zaista onako svečarski dani. Zaista je puno ljudi sa strane, nekih 160-180 ljudi će biti iz raznih krajeva sveta i verujem da će Piroćanci kao i do sada pokazati da smo dobri domaćini i da će svi oni imati želju da se ponovo nekad vrate u Pirot. Svetsko prvenstvo u folkloru, malom ste se nervirali zbog Srbije ovih dana, znam da volite futbol. Pa nema šta više da se nerviramo, zaista moramo da promenimo pristup igri, jednostavno sa igrom kojom igramo, to je i pre 20. godine nije ta igra mogla da se igra, možda je trebalo da se ubace oni mladi igrači da nešto uradi. Znači ovako, ono što smo očekivali, to smo i dobili. Budimo realni, tražili smo nemoguće, eto, direktor Doma kulture iskren, za svakog po nešto, upamtite, već večeras 19.30, sada se već zna, iako je ovde bina postavljena, ne treba rizikovati, sutra takođe koncert Doma kulture u Domu vojske, odnosno sekcija Doma kulture u Domu vojske, a onda već tokom pirotskog leta pronađite nešto za sebe. Vanja, imali pitanja iz studija?